Свидел, как будет все. Страшно. Вы караешь, что? Угу. Зависит жена. Стоишь мне на нозе, ебать. А что? Ты не идешь в кучу сейчас. Майя, из агенции. Из агенции. Našao sam je u kupovnici na podu, ne miče se. Domaća grapa. Jeste razvali hitnu? Odeš tamo i... Riješio šta? Sve, ne morate vi ništa brinuti. Čim ti to mirišeš? Dobro večer. Dobro večer. Mi iz hotela smo kao mafija. Sve vidimo, sve čujemo. Ne možete reći da vas nisam upozorio. Sada s posljednji put molim da se gubite u rupu iz koje ste izmilili. Ili ćete što? Zbog nesretnog slučaja mi prijete djeci. Odeš tamo i... A mogli smo biti prijatelji.